moj novi video, danas ćemo snimati prvi Brawl Stars, epizodu Brawl Starsa. Krenuo sam opet, bio sam na moru, malo sam odmorio. Nije mi je super tamo na moru i sve. Pa došli smo ovdje kući i ja vidim, brate, da ima malo tigar, bar da sad snimim neku epizodu i to sve. Ja je snimim jednu epizodu, inače, dobio sam. Pogledajte koliko sam prolo. Videli ste na slici i da pogledamo, imate 3 sekunde. 1, 2, 3. Jeste pogodili, ostavite like ako ste pogodili. To je PEM! Da, PEM sam dobio, inače. To sam dobio... Da, krenuli smo. Yes, i sad ćemo da probamo jednu PEMicu da igramo. I da... I krenuli smo da igramo PEMicu. I ostavite like, znači da dođemo do 500 lajkova, može. 500 lajkova i naravno subscribe da razvalimo to dugme. Znači da bude dugme reš. Inače, ljudi, koji igra od vas? Ne, stavite mi i nešto na Facebook možda ako vi hoćete. Sad nemoj ovaj tate na ovaj tate telefon. Da mi stavite možda ako vi hoćete. Facebook vaše akaunte je za boksovima. Vi mi sad ćemo da umremo, osmi smo ovo dobro. Tako, nisam baš nešto na igru, nešto sam igra. A sam jednu epizodu dao da snimim. Sjetite ako se čuje to nešto pozadine, ne Sofija, inače se gleda. Sad ću da igram... Ne znam koliko mogu... Ajde. Buva nisam dobro igrao, vrat. Inače, krenuo sam u školu, prvi rada sam. Da, koliko treba više video. Samo nam je nešto parterano, 2 sekunde, dobro. Ajde, dođi. To. Ne, dobro. E, ljudi, evo ga. Pravit ću otvaranje boksova, skupit ću boksova, stvari. Skupit ću boksova. Ne znam što sam ljudi bacio ovdje bombe. Napravit ću možda klan, ne znam kad, ali ću napraviti klan, jedan naš klan. Ne znam, vidjet ćemo kako se zove, ja ću da vam kažem kako će se zove. A mi se bacimo na game. Evo ga. Ja ću dobio ga. Jebi nema čiti... Pardon. Neko se zove Lo. Opa, bombice. I umrali smo, peti smo. Idemo šta, evo. Dobro, sorry, neću praviti boksa, pa ne imam sada sve prilogne svoju. Što mi daje vada kod ovdje da igrem, ljudi, sad ću nekog drugog, ne znam. Možda. Ne znam koliko sad mogu. Ajde uzet ću vrat. Činu jednom do igrama. Znači, bula baš dugo, baš dugo nisam igrao. Da. I bacit ću kao Minecraft epizod, ali stvarno ću da izbacim. Kao slično Minecraftu, ali i Minecraftu. I bacit ću, možda tu i bude Sofia, ali ne zna, ko zna. Ko zna taj prik? Ko zna kako sam je prišao iz senovci moji. Ne znaš da si tu, ne znam, batara, deć, skuć. Ne možeš mi ništa znati. Deće, spate. Pokupite, ljudi, kako sam ja glup, ljudi. Ljudi, moji. A igrat ćemo još jedan game i to ću završiti, ja mislim, negdje.
video možda bude neki brole, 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 ko zna. Može mi se tako posjeći. Omaj, to je Mega Krobić. To je Mega Krobić, Mega, Mega, ubio sam Mega. Usine, brate, koliko cool je zadova animacija. Inače, možda ću jednom da izbacim video kako neke challenge. Ovo nema nikako, sad ćemo ovdje, za sada budemo. Sad ću ovdje da budem, sad ću ovaj land ovdje, ovdje ne, od strane bukona. Vidi, ovdje bulčina, mučinu, bule. Koliko treba ovaj video već? 5 sekundi, dobro, sve ćemo što na video. Dobro, dobro, ne znaš da sam tu, znaš da sam tu. Gdje su ovi drugi igrači, bot? Evo ga je Primo, bre. Primo? Ja si glup. Obično te. Joj, joj, izvijete ako se čuje ovam ovi peru, bre. Dobro sam da zatvorim prozor. Glup sam mnogo, bre. Sam glup sam glup. Istina, batara, istina, batara. Ako ćeš, da ćeš, da ćeš. Da ćeš. Gdje ćeš, jes je glup? Gdje ćeš, gdje ćeš? Gdje ćeš sad ti, a? Gdje ćeš, umagli si? Uskani, umagli si, prvo mjesto. E, ajde sad, ako je ovo trulo, svi like. Ako vas... Ćao. E, ajde sad da dođem u bulo da da... Uff, moja drugarica ide sad, znamo če. Potrebno je kodio i znači bude, neće biti ništa. Samo da dignemo, ja mislim, možda bilo ako hoćete vi. Još ovaj game pa ćemo da završimo tu negdje video. I eto. A ljudi, vratio sam se na mora i bio sam 4 dana u Zlatiboru. Daj. Daj, daj. Negde. Ajde, dođi. Džaba ti mene pucaš, druškane. Džaba me pucaš. Džaba. Čop, čop. Otišao sam, nisam tu, nisam. Ajde, izađi. Izađi. Ostaje kutio majmuna jedan, bre. Izvinite ako bih vidio majmuna, ko sam majmuna na video, znači. Kako trećiš, a? Nije ti fora, bratara. Sada tamo stiđa. A bratara, znači dobro koji smo. Evo, ovdje ćemo sada stvari. Ovo ima što pover, bratara. Dobro, kof. Ovo stiđa danas. I to je to za ovaj video. Ako vam se svidio, stavite like i subscribe. I zvonce da stignete kada izbacim video. I... Ćao!